Malo si ja kišobran na posude, jebi. E, to je vam dole. Biće piva poslije. Ne treba, ima, jebi. Ne, prosim. Biće dobre borbe. Ajde. Ovo je baš šarmerski, tako meni izgleda. Je, evo, tamo vam ga zavitlja zec na prvu i evo sad se odmiravaju opet. Je, ali evo, tamo vam buče. Ajde, sad zavitlja se pa vode. Oće, oće. Oće. Ajde. Jači imam te Peruškovića. A, jači i Peruškovića. Pobijed je već. Moćan ovaj će imam. Kao bod je naš? Naš. Vaša je druga borba u... Teško. Ja. Prvo je Markić. Ja ću Markića dobro. A, pokaći. Pokaći će ga Birgo kopiču. Čijeg? Mog. Neće. Vodu Peruškovića i Ćanija. Je, da sad jači Peruškovića. Bacio ga jednom. Evo vode tamo na kraju. Ne znam da mi je. Ajmo malo, každe. Ako bikovi nisu željni borbe, meštini da publika je. Nismo došli na modnu reviju, ajmo malo. Pobjedi, volimo Kukana od Lukića da uvede svoga Kukana i Josipu Vukija. A, nije još gotovo, dobro. Ima za veze.
Dobro ga. Nema Farijana, valjda. Ja. Evo, nema. To je to. Nemamo više. Čestitamo još jednoj Jozi.